Dobar dan, ljudi, hvala vam, hvala vam. Da me kolege onako, kako da vam kažem, dali mi energiju danas. Dobro, ovo nije prvi radni rođendan. Pa nije, bilo ih i u karijeri, naravno, 35-godišnjoj, mnogo, ali ja volim da radim na svoj rođendan. Nekako osjećam da će mi godina biti takva radna, naredna, cela, do sljedećeg rođendana. Očekujem, ajde vidimo se ako Bog da za sljedeći rođendan, pa da vam kažem da li sam i šta sam to radila. Navikli smo da za rođendan Milutin pokloni uvek nešto specijalno. Prošle godine to bio nakit. Vidim još jedan detalj. Je li to nešto novo? Pa bit će da jeste. Hvala. Eto, tvoje oštro oko, Žiko, sve primećuje. Ja nisam mogla da odolim. Ja sam to odmah ponela. Nekako mi se i uklopilo uz ovu kombinaciju danas. Tako da... Moj Milutin je zaista muškarac kog želim svakoj ženi na ovom svetu, pogotovo u balkanskoj ženi gde mi dosta trpimo, dosta gde je kuća na nama, tako se to jel kaže, i gde nam zaista treba podrška. Milutin je takav čovjek, podržava me u svakom momentu mog života i evo ovih 8 godina koliko smo zajedno provodimo u miru, u harmoniji, u zajedničkom uvažavanju, u podršci, tako da ajde nek potraje, da ne pričam dalje. Mnoga tvoje kolege su ranije pričale da si postala druga žena od kako si sa Mrkom u vezi, da si ranije nekako bila ono nedostižna, a da si tokom vaše veze nekako počela se družiš sa kolegama, prosto da si drugačija. Pa ja se zapravo osjećam tako. Očito mi je nedostajao jedan takav oslonac u životu da budem opuštenija. Ja zapravo nikad nisam želela da budem nedostižna, nego prosto me život terao samu i kroz karijeru i porodica. Tako sam bila dosta u grču. Činjenica da sam se s njim prilično opustila i da sad znam da je on tu, da imam tu podršku, to rame, oslonac. Tako da mi je sada mnogo lakše.